Pre svega bih želela da poželim dečici srećnu dečiju nedelju koja zvanično danas počinje. Podsetila bih da u organizaciji dečije nedelje učestvuje pored lokalne samouprave Udruženje prijatelja dece, sve osnovne škole, sve srednje škole, đački parlamenti i naravno predškolska ustanova Čika Joga Zmaj. Te im se još jednom zahvaljujem i verujem da će nas i ove godine očekivati jako bogat program tokom čitave nedelje. Moto ove dečije nedelje, koja se dakle tradicionalno prve nedelje oktobra organizuje, je da pravo svako dete uživa lako. Tako da ćemo se potruditi još jednom da, naravno, stavimo veći ovo akcenat na decu i na dečije pravo toku dečije nedelje, ali bih podsjetila da se zaista gradska uprava zajedno sa svima kojima se bave decom trudi da omogući deci što bolje uslove tokom cele godine. Ovom prilikom bi se osvrnula na lokalni plan akcije za decu, koji je grad Pirot među prvima usvojio još 2005. godine i aktivno realizovao sve što stoji u lokalnom akcijnom planu. Ove godine smo radili revidirani akcijni plan za period od 2019. do 2025. koji planiramo da usvojimo na jednoj od narednih sednica Skupštine. Još jednom bih poželela deci srećnu nedelju i puno aktivnosti ove nedelje.